Moskva nudi 1.000.000 rubalja, odnosno oko 14.000 evra za pomoć u hapšenju komandanata ukrajinskog ekstremističkog bataljona Azov. Kako je saopštilo Ministarstvo unutrašnjih poslova u Moskvi, nagrada od 1.000.000 rubalja je za pomoć u hapšenju komandanata ukrajinskog ekstremističkog bataljona Azov optuženih za mučenje i ubistvo ruskih vojnika. U saopštenju se precizira da je nagrada ponuđena za pomoć u hapšenju komandanata bataljona Azov Konstantina Nemičeva i Sergeja Velička. Navodi se da je tokom preliminarne istrage utvrđeno da su oni mučili ruske vojnike i ubijali ih sa posebnom svirepošću, prenosi Sputnik. Podseća se da su Nemičevi i Veličko stavljeni na međunarodnu poternicu, a u odsustvu im je određena mera zadržavanja. Oni su stavljeni na Rusku federalnu listu 10 posebno opasnih kriminalaca za kojima se traga.